Bravo svima, dobrodošli u novi klip. Evo u današnjem klipu pravimo sportski zvuk na kadeta. Samo ja neću da pravim obične flaše što stavljaju, ja ću da mu stavim sad ovaj balon od 6 kg. Ali izgleda da ovo mora da brisnemo ovdje, pošto ne može da uđe u ovu cevku. Tako da ću ja ovo da isečem ovdje, pa će da nataknemo. Ovo ovdje ću da isečem isto, da pravimo one reske i to ima da bude zvuk lepota. Samo da isečem ja ovdje, da vidimo da... Aha, ovo je tvrdo. To ću ja posle da ulepim trakom. Ima da bude čvrsto kao da je fabrički ugrađeno. Ja da provam sad da vidim. Evo ga. Ali moram i ovo ovdje da mu brisnem. To da podignem ja ovo kopa, ću onda da ulepim svu lepivu traku. Ali sam izgleda malo veću rupu napravio. To će ovako nekako da bidne. Samo da isečem ja traku malo. Sad ću ja još to da ulepim, ima da bude originale. Moramo još, pucaj, pucaj. Ajde bre. Sad ću odnosno da vidim je to da. Ale kako se zaleti, jebem ti. Da ga sakrijemo. Još ovo mora da se ulepi. Mnogo veću sam rupu napravio nego što je trebalo. Ne bi trebalo da ima odušak ovdje da izlazi van balona.
sad je dobro. Sad mu pravimo malo neke igrice. Dobro, može malo šire da budu, da ne gubim mnogo vreme. Čekaj da ovo da neku nebude, nisam uopšte. Nemam neku manju traku malo da... Zalepimo. I odozdo malo. Pa kakva frizura. Sad ćemo da upalimo mašinu da vidimo, da čujemo kakav će zvuk da ima. Moram ja to da vidim. Znači, tu je veštački gas. Motka. Strašan zvuk ima. I ništa, ljudi, videli ste, to jest čuli ste da je kada ja dobio sportski zvuk i sad kad ga registrujemo, ovo nema ni da skidam ovaj balon, to ima da cepa.
I to je to što se tiče ovog klipa. Vidimo se u narednom klipu. Ćao!